Evo, pogledajte ljudi, mir, cveće i proleće. Divljina. Nema korone virusa. Nema govana od ljudi. Štitim se, znači neću biti najvjerovatnije brojka, statistika u vestima. Gasim društvene mreže, gasim Kodi, gasim filmove, besplatne televiziju, znači zbog govana od ljudi koji nisu zahvalni. Trudiš se, ne znaš ni za koga se trudiš. Tako da jednostavno pun mi je kurac. Civilizacija i ljudi, posvetit ću se sebi, ovom lepom suncu, cveću u prirodi, proleću, cvrkutu ptica, pa koliko mi je ostalo, ostalo mi je, da li će mi ostati, ne znam, nešto od života, ali kao što vidite ljudi umiru, tako da hoću da ovo vreme koje je preostalo, ako se ne izvučem iz ovog sranja, posvetim sebi. Tako da, ko mi je bio zahvalan, hvala mu, ko mi nije bio zahvalan, ja sad odoh, a vi se jebite. Ajde, zdravo. Uživajte.